ima mnogo motivacije. Ja sam stvarno neprestošan izvor, neprestošan sam izvor što se toga samog tiče i bavit ću se ovim stvarima i kojim god stvari se budem bavila u životu, ja želim da verujem u dobro. To je moj izbor. Tako da svako ima svoj izbor, a to je moj. Ja želim da verujem u to. Pa to je definitivno snaga volje. I to je ono nešto što meni kroz karijeru i nešto čemu me sport naučio nikada nije nedostajalo. Upravo je to da sutra novi dan obučeš se, spremiš za dalje aktivnosti i šta god da se dešavalo, ispunjavaš nazovi neke svoje obaveze. Ja to radim s osmijekom ceo život, kroz karijeru radim, tako sam prihvatila tu neku povredu. Bilo je izuzetno tešak sam trenutak. Praktično to je više bilo neko stanje šoka, jer ljudi jesu negde navikli kad dođu do pucanja Ahilove tetive, da to je apsolutno padanje u nesvest od bola, teške grimase. Ja nisam tako odreagovala, praktično možda se slobodno reći, bila sam izuzetno i mirna, jer situaciju koja se dogodila u tom trenutku bila sam apsolutno svesna. Da, pukla mi Ahilova tetiva, razmišljala sam, naravno postavio se pitanje iste sekunde, ok, šta ja propuštam u nastavku dalje, propuštam to neko prvenstvo, propuštam nešto, po čemu sam sanjala, a to su te kvalifikacije prvo za olimpijske igre, a nadam se ako se kvalifikujemo da ću biti deo toga. Tako da odmah sam počela da razmišljam pozitivno, bilo je izuzetno teško, naravno, pogotovo jer veliki broj ljudi i jeste zaista sumnja, što jeste normalno, 33 godine pucanje Ahilove tetive nije jednostavno, daleko od toga. Mnogo nam je teže se oporaviti kada si u nekim zrelim igračkim godinama nego kad si mlad, ali meni motiva ne nedostaje. Ja, ovo je nešto što ja najbolje radim. Tako da ja apsolutno verujem u to, verujem u sebe pre svega da ću apsolutno opet obuti patike i stati na teren. Tako da to je neka moja ono beskonačna motivacija i kakav god da je problem, ja kroz mene, sam sport je izgradio tu neku snagu volje da za mene ne postoje neko nemoguće stanje. Ja tražim napredak u svakom danu. Možda u nekoj svakoj situaciji ja treniram izuzetno redno za to i to je moja neka beskonačna motivacija. Kada vidite da napredujete iz dana u dan milimetar, neko to takmičenje sa sobom konstantno, to je nešto te čini srećom, šta god ti ko rekao, mogao, ne mogao. Toliko imamo primjera u svetu svakodnevnih gde se ljudi vraćaju iz potpunog ponora do nekih ogromnih rezultata. Zašto ne bih mogla ja kad je moglo njih koliko miliona to na ovom svetu ili milijarde da uradi? Tako da ja se ne razlikujem apsolutno od moje volje, moje ambicije, želje, nije od koga na ovom svetu. Tako da ja radim samo o tome. Sami prijatelji mi izuzetno pomažu, mada oni su više znaju koliko se bori s nekim situacijama, tako da nema neke posebne potrebe za podršku, ajde, izgurat ćeš ti to opet kao što si milion stvari, tako da su oni negde i navikli. Ono što je interesantno, susrećeš se možda sa ljudima svakodnevno koji su videli šta sam doživjela i uvijek su pitanja, pa hoćeš moći, pa kako ćeš sad? I tako to, ne prihvatam to srce uopšte, mene to čak apsolutno ne dotiče. Imam svoj cilj, ono, hrabro koračam ka tome i radujem se apsolutno svakom novom danu. Ja ih ne čujem, piskam. Naučila sam da kroz karijeru, mi sportisti se svakodnevno dokazujemo i mi smo stalno nekako pred ogromnim brojem kamera i ljudi i sudija. To je svakodnevna situacija i mnogo puta, mislim, u mlađim danima karijere sam se pitala zašto. Kakva je to potreba ljudima i zašto je ta sumnja i zašto je to negde konstantna neka neverica i zašto pokušaj da kažeš zli jezika. Jednostavno, potpuno smo različite, svi individue smo neko ko živi neki srećan život koji je zadovoljen sa sobom i svi ti stvarima, on nema potrebu za zlim jezicima. Ljudi koji ugaje u sebi nešto to tako, jednostavno onda to tako izrače iz sebe. Tako da ja gledam i negde mi je više žao njih što se tako osjećaju i što imaju potrebu za tim, a što se mene same tiče, ja sam to prošao sa 20 godina razna osporavanja i omalovažavanja, prošao sam kroz sve to, ostvarila brojne rezultate i ja se stvarno ne osjećam. Da je definitivno najlepši osjećaj na svetu kada uspeš, a kada se setiš odakle si počeo. Da ne postoji zaista reči da objasne koliko sebe učiniš ponosnom kada se vratiš opet na taj neki pobednički put. Tako da prosto sama vera u svakog sebe i neki napredak u nekim zaista minimalnim stvarima, svakodnevnim, da svakoga dana budeš bolji nego što si bio juče, to zaista nije fraza, mene to čini srećom. Ja odlazim na trening, svi mi imamo svoje, da kažem, uspone i padove. To je potpuno normalno sad kad bi pričali da to ne postoji. To baš nije realna priča, ali s druge strane, kao što sam rekla, nekako ja gledam od drugih ljudi, učimo boljih, uspešnijih, gledam, edukujem se, prosto čitam o tim nekim stvarima i mislim da je to pravi put ka uspehu.
Generalno ono što prvo propuštam i što mi je stvari i najteže od svega, to su te kvalifikacije za olimpijske igre. Onako, imam malo stvari u svom životu, sportu koje želim, a definitivno to se ne brini ističem. To je nešto što je za mene neopisivo. Biće mi izuzetno teško, ali bit ću upravo tamo na to mjesto gdje se budu održavali kvalifikacije. Ja se samo šalim da ne utrčim teren u ovom stanju. Ima mnogo motivacija.